Gdje ste ljudovi? Evo mene, ja sam se upalija. Počeo sam da radim. Pokupio sam prvu dostavu. Upalio sam se u 9, sad je pola 10, 15 do 10, prva dostava. Ali nema veze, valjda će da me zalaufa sad. Nadam se. Valjda. Ako ne, jebi ga, šta bude, bit će. Što nam Bog da. Tako da, ljudi moji, idemo pun gaz da ostavimo ovu dostavu pa se vidimo. Aj, čao. Čau, čau, čau. Evo ga, ljudi moji, druga dostavica. Relativno kratka za divno čudo. Tako da ćemo da vidimo sad šta se dešava. Idemo dalje. Idemo da radimo pun gas, ljudi, pa se vidimo. Ao, Miko moj, ostavljena druga dostavica, idemo dalje, ali bi dobar bakšiš, ostavi silikonka neka. Ma gledaj, dobra je, kao zmaj. Ostavi mi soma i 200 dinđi bakšiša. Tako da, dobro je dan krenuo. Samo nek se roka ovako bakšiš, ne mora volit ni da plaća. Šalim se, ljudi moji. Evo je dostava, aj čao. Evo ga, ljudi, pokupljena je treća, nego znate šta me nervira kod ovih nekih restorana pojedinih? Što, brate, oni napišu lokal, napišu adresu, a na toj adresi niti ima lokala, niti ima ništa. I ti to sad moraš da tražiš, da lutaš. Na kraju se ispostavi da kupim iz totalno nekog drugog restorana i da je to u sklopu tog nekog drugog restorana. Pa lepo napišite, ljudi, u opisu da je u sklopu jednog tog drugog restorana, da pokupiš dostavu i to je to, a ne da ja, ko što Desinger kaže, bauljam i čarlijam ovdje po Strahinjića bana tražit lokal. Idem, ljudi, ovo na brzinu da ostavim da bi dobio što pre dostavu, pa se vidimo dalje. Ide, ne ide niko, ide dostava dalje. Ajde, čao. Ljudi moji, idem da ostavim ovu četvrtu dostavu i idem, moram do Staničke, do nekog prekršajnog suda. Pa ćemo da vidimo šta se dešava. Uhvatio me nešto skoro radar kad sam išao kući. U stvari ne, Anđelu sam vozio kod lekara. I jebi ga, sada radimo sad. Prešao sam 25 na sat, dobio sam kaznu i onda sam zaboravio totalno na tu glupu kaznu, nisam je platio i kurac. Pa ću da idem da vidim šta se dešava. Idem, ljudi, da vozim ovo pa se vidimo. Aj, čao. Ljudi moji, evo je i šesta dostava. Lik je naručio jedan burrito koji košta 700 dinara i traži kusura 4300. Pa čekaj, druže, da li je realno da ćeš ti meni da platiš sa 5000 dinara jedan jebeni burrito? To ćemo sada vidimo, ako nema sitno vraćam dostavu u restoran. Boli me dupe matori da ja njemu dajem svu svoju siću da bi on... Lik poručuje dostavu da bi sebi usitnio pare, pa nosi se u kurac, brate. Ajde bre, beži bre. Sad ćemo da vidimo šta kako, ali nadam se da će da ima sitno debilko. Nema veze, ljudi, idemo. Nema nerviranja. No stres. Aj, vidimo se, ljudi. Ljudi moji, ostavljena je 7. dostava. 7. dostava je ostavljena. Sreća pa mi je dao, brate, tačno kao nemam bakšiš. Nemam kao bakšiš, reko, brate, pusti bakšiš, nemoj samo sitno da mi uzmeš ovo, onda sam u teškoj boli. On se smeje, reko, amatori, samo lagano. Samo lagano. Idem dalje, ljudi. Ljudi moji, 8. je dostava, nego, kako se zove, zvao me advokat. Što se tiče ovog suđenja. O, mati moja mila. 8. dostavu sam pokupio, malo sam zasmijeo gore sam zasmijeo
malo kolega, gledaj ovo, pogledaj ovo druže. Kako motorka vozi pun gas znači. Pun gas, jedva je skrenula s ovim smartom od govneta, zamal se ne izvrnu. Tako da ljudi moji, pazite kako vozite. Gdje, čemu žurba, ja nemam pojma. Gdje se to toliko žuri i šta se to toliko žuri i to nije motorka nego Đanijeva žena. A da, bahati se Miki jako. Au, matori, furaju se aligatori. Ništa ljudi, vidimo se, idemo dalje. Pa nema dalje. To je to, aj čao. Ljudi moji, evo je 9. Sreća pa je kratka tu u Beogradu na vodi, za Beograd na vodi topina. Što volim ove kratke dostave. Aj čao. Jao Miki, evo je još jedna kratka iz galerije za preko puta. Jao, kaka puškica. Kaka puškica. Dvocevka. Aj čao. Oj ljudi moji, koja govnarija smrdi, ali smrde govno ovdje kod galerije, brate, ne možda dišeš. A joj majko moja, ovako ekskluzivno mjesto smrde govna, brate. Fujčina teška, kanalizacija i smrdi ubija. Ne možda dišeš, evo ovdje ispred ne možeš disati. Užas težak, ju. Ovaka elita da smrde govna ispred, užas. Jao, da se čovjek šlogira. Koja sramota, majko moja. Al smrdi. Ti ću povra odmah za malo, brate. Idem po burrito pa se vidim. Mati moja mila. Satiranje ljudi. Evo ljudi, jedna situacija da ne bude samo kako u Voltu rade migranti. Tu sad neka pizzerija u galeriji, nije bitno koja, neću da je spominjem, niti boli me kurac za njih. Označili su porudžbinu pre 20 minuta da je spremna i ja dolazim tamo. Ona se tek peče. Ja čekam, pišem Voltu, Volt mi ništa ne odgovara Volt posle 20 minuta. Odgovara Volt posle 20 minuta, reko ljudi, ovdje je označena pizza da je spremna. Ja sam već ovdje 20 minuta. Dok ste vi odgovorili, reko već skoro 40 minuta sam ovdje. Zamolio bi vas za doplatu kad već čekam vaš odgovor ili da je skinete ili da vidimo šta ćemo. I oni kažu ne stojiš 40 minuta, nego stojiš 17 minuta. Oni gledaju kad sam ja prišao pinu buraz. Znači kad sam ja prišao pinu, a ja retar šetao tu po galeriji, čekam da vidim da se spremi, reku šta da stojim brate u pizzeriji ko debil. Ali u suštini nema veze, pokupio sam dostavu, ne treba mi nikakva doplata, nego šta sam te u suštini da vam kažem. Znači taj migrant tu što radi neki Indijac, ja s njim ne mogu da se sporazumem, druže moj. Ja kažem daj zovi mi menadžera bre da pitam šta se dešava sa dostave bre. On neće mi zove menadžera, ko zna možda će da i kazne, ko zna šta se dešava. I na kraju kad sam ja došao tek posle opet da pokupim dostavu ravnih, 48 minuta sam bio unutra. Volt mi tek tad doplaćuje, jer je se javio drugi kolega, kao kolega došlo je do zabune, stvarno ste tu bili toliko i toliko, oni kao imaju uvid, nije ni bitno. I na kraju dolazi meni menadžer i kao šta se dešava, reko dešava se brate moj da ste označili picu pre skoro 40 minuta da je spremna, a nije spremna, oni je tek sad izbacuju iz peći. I on kao izvini molim te ovo ono, kao ćeš da piješ nešto, reko ma neću pijem brate ništa, samo da vidim brate, ne mogu se sporazumijem s njim, lik ne zna srpski, ja nisam u obavezi da znam engleski u Srbiji uopšte. Znači ti kao stranac koji se zapošljavaš u Srbiji moraš da znaš bar osnovne stvari, osnovni jezik, razumeš? U suštini ljudi moji, sve u svemu pokupio sam ja tu 11. 10. ili 11. dostavu, nije ni bitno, idem da je nosim. Šta je ovo gore, gledaj ovo gore brate. Neko sedi tu. Idem da nosim ovo preko puta i to je to, vidimo se ljudi. Ljudi moji, ne znam koliko me čujete, vetrina duva ovdje u Belom Gradu na vodi. I opet mi je žena ostavila bakšiš, ovaj put Ruskinja, 700 dinđi. Znači danas, sine moj, 2 soma dinara samo bakšiš. Da čovjek ne povjeruje, kakav divan dan, kako me Bog pogledao, pa ljudi ne vjeruje.
Vidi Bog šta nam Volt radi, pa Bog namjesto da me ljudi čašćavaju. Koja milinica, ljudi, nikad bolji dan. Ne što se tiče dostava, nego što se tiče bakšiša. Topina. Topčina, ja sam prava momčina, nek se zna. Da. Evo ga ljudi, 14. dostava sad. Sad tu pričam s nekom koleginicom. Ona od 12 ima 12, a ja od 9 imam 14. 10, nemam pojma koliko je bilo. Bože, sad čuvaj, bože. Tako da ljudi, vidimo se. Aj, čao se. Ljudi moji, evo je 15. 2 jelena. Ili 2 bika, šta god da je, nije spremno. Možda su oni ovo i pogrešili, nešto pin, ali ćemo da vidimo sad, nisu ovdje uopšte 2 jelena. Idem da vidim za koliko će biti spremno ovo, to je 15. pa se vidimo ljudi. Šta da vam kažem, brate, čudno je vreme danas došlo. Drugar koji je izlazio sa mnom godinama, koji je bleo sa mnom godinama, kog sam vadio iz znate kakih bula i njegovih priča, gdje se pravio mnogo pametan pa najebavao, pa posle ja morao da zove neke svoje drugare, prijatelje iz nekog drugog svijeta, da ih vade iz govana. Znate kako se on meni zahvalio? Tako što je danas okrenuo glavu kad me je vidio. Znači ja taman da mu se javim, vidim gleda me, ja da mu se javim i on okrene ovako glavu. I dok ne prođe sve glava okrenuta. Moji slepci, da znate u Srbiji kad nekom pomognete, znate kako vam se on zahvali? Tako što vam zabode nož u leđa, brate moji, ili se pravi da vas ne poznaje. Pa vi gledajte kome ćete pomoći i šta ćete raditi. Ne pogovaram, ali ljudski je da se javiš, druže moj, nemoj da si seljačina, ne budi seljak, brate moj. Bože, sačuvaj, brate. Aj, vidimo se, ljudi. Ljudi moja, koja scena sad. Ja ti dolazim tu u 2 jelena i dolazi neka devojka koja je hostesa. I kao, dođite kod nas, rekao, izvinite, ali ja idem preko puta. Ona kao, pa neka dođite kod nas, rekao, pa što ću ja kod vas, ja imam preko puta dostavu. I ona kao, ja sam mislila da ste vi gost, rekao, ma nisam, ja sam bre dostavljač. Užas, brate. Znači, ljudi moji, ipak je pasuljčina 895 dinara. Ona mi daje 2 soma, ja je vraćam 1100 i ona čeka, rekao, izvinite, šta čekam, jel sve okej? Kaže ona, a 5 dinara mi nisi vratio kao kusura. Ja gledam i ne vjerujem, matori moj, me zajebava neko da je seljančura 900 dinara platila činjenicu pasulja i tražim 5 dinara. Izvadio sam joj 10 dinara i dao joj, rekao, izvolite, prijatno, doviđenja. Mislim, nije ono, da me ne shvatite ljudi pogrešno, ali platiš 900 dinara pasuljčinu smrdljivu, jednu čantricu i čekaš 5 dinara kusura. Ma ti si seljančura kak je nema. Znači, da čovjek ne poveruje. Bože, sačuvaj sam. Majko draga, šokirao sam se. Ovo sam se sad šokirao. Znači, pasuljčinu plati 900 dinara, a traži 5 dinara kusura. Ha! To samo ima kod nas, majke mi moji. Bože, pomozi mi. Aj, brate moj. Bože, da li kukat ili plakat? Ili se smejat? Nasmejat ćemo se. Ćao ljudi. Gledaju me ovdje po ulici kod je bila. Evo ga ljudi, 15. 16. Nosimo je do Slimine. Šalim se, do Simine. Kad vidim ovako ove ljude, matori moj, da ona vidi da ide direkt u mene, ona ide levo i prebacuje se desno da ide direkt u mene. Ideš u pičku materinu. Gledaj ovo, tek guzovi vidi. Ovo je tek, ljudi moji. Ovo je tek ludnica, riba ide, pola joj čmara viri, brat.
A, brate, što ne šetate gole jebote kroz grad, da znamo da ste kurave, brate, a ne da se pretvarate da ste fine i poštene, a čmarina vam ispala. Idem ljudi da nosim ovo, nemam vremena da gubim na ove kurave, pa se vidim. Aj, čao. Ljudi, je V17, 6 sati je sad. Koliko ću da uspijem da odradim, pojma nemam. Radim do 8, pa koliko uradim, boli me kurac, nema više živaca, ni volje, brate, da gubim. Tako da, ljudi moji, idemo da nosimo ovo, ako Bog da, bar još 13 da bacim, ako ne, jebi ga. Vidimo se, ljudi. Danas je bakšiš ubio, brate, 2 somića, malo jače 2300, brate moj, od toga sam nešto pojel. Znači, realno 2 somića danas bakšiša, brate moj. Neočekivano, vidite kad idete srećni na posao, kad se probudite srećni, raspoloženi, sve ide, nema nikakvih problema da ne ureknem, da kucnem glavom od zid, to drvo. Dobro je ljudi, dobro je, sve idemo dalje, idemo dalje. Nije mi to ko što dobijam ovaj bakšiš, nego nekako ljudi počinju da cene više malo te dostavljače i to. Baš sam prijatno i iznenađen, brat. Hvala vam ljudi, šta da vam kažem. Vidimo se. Ljudi moji, evo je 18. Evo je 18. ljudovi Milinica. Još 12 i kući. Kad bi mi dalo 5 po satu, još 2 sata do 8 bi bio gotov. Pola 9. Ali kurčina. Vidjet ćemo. Kako bude, bude. Ako bude, bude. Ako ne bude, nema veze. Nema veze. A vi ako ste ostali do sad u klipu, bacite taj like, brate moj. Bacite komentar. Da čujem vaše mišljenje. Koje mišljenje vi imate? Aj, čao. Evo je ljudi moji, 19. i 20. ali ta 20. nije još spremna, pa ću je sačekati da je pokupim. Čeka me drugar da zablejimo, brate moj, a meni krenuo sad posao, tako da jebi ga. Evo je spremna, evo označili su da je spremna, topina. Jebi ga druže, čekaj me, brate, šta da ti kažem. Idem da pokupim ovo pa se vidimo, ljudi. A ljudi, evo je pokupljena, porudžbina je teška, samo što kesa ne pukne. Stavljali smo na vagu ovdje kod njih 9 kila i 400 grama ima. Neću ni da im pišem da mi doplaćuju kad znam da neće doplatiti, samo ću se bez veze iznervirati. Tako da ljudi moji, idem da vozim ovo maksimalno brzo, da što pre skidam ovaj teret s leđa. Evo ga ljudi moji, ostavljena 20. i opet evo ga bakšiš. Da ne očekuješ uopšte. Ceo dan samo žene daju bakšiš, brate moj. Ja znam da sam lep, ali za bakšiš ceo dan nešto i nisam toliko. Šalim. Dobro je to sve. Samo budeš prijatan, ljubazan i sve je to. Jao, ljudi moji, idemo dalje za iste pare. Ljudi moji, evo je i 21. dostava. Tako da topina. Topčina. Top. Gledajte koju je gužvu retard napravio jer stoji tu na pola ulice u Balkanskoj i boli ga kurac, čeka nekog, upalio je sva 4 i stao na sred puta što je napravio gužvu, to nikom ništa, boli ga kurac. Ali jebi ga, to ti je što ti je. Idemo da pokupimo 21. ljudi moji. Bombica. Ajde vidimo se ljudi. Ljudi moji, to je to za danas. 21 dostava. Pola 8 je. Tako da vidimo se sutra. A vi bacite like, share i subscribe i podržite brata ako hoćete, ako nećete. Šta da vam kažem. Vidimo se. Ćao.